Danas su u sali edukativno obrazovnog centra u Sporskom centru Park uručene vredne nagrade mališanima koji su na opštinskom takmičenju u saobraćaju pod nazivom Pažljivkova smotra osvojili neko od prva tri mesta. Takmičenje je održano u aprilu ove godine, a učešće su uzeli dečaci i devočice preškolskog uzrasta kao i učenici prvog i drugog razreda osnovne škole, kaže Saša Markov, opštinski inspektor za saobraćaj. Mi smo imali u aprilu mesecu takmičenje, međutim zbog prebacivanja finansijskih sredstava, kasnili smo sa ovim nagradama. Ja sam još tada rekao deci da ćemo mi ispoštovati sve ono što smo obećali, tako da evo, ovo je lep povod. Deca su dobila sjajne nagrade za svoj trud i rad i nadam se da će i sledeće godine tako raditi marljivo i da će osvajati nagrade. Ova edukacija ima za cilj da deca, kroz kreativno učenje i takmičenje, steknu znanje o pravilima ponašanja u saobraćaju. Pobjednici su nagrađeni biciklima, drugoplasirani trotinetima, a treće plasirani su osvojili rolere. Ovo je treći put da se takmičenje održava u Dimitrovgradu u organizaciji opštine Dimitrovgrad i Saveta za bezbednost saobraćaja Republike Srbije.